Tuku se. Što radiš to? A sam mi reci što radiš. Nemoj to radi, čovjek. Udara ga mi. Čuješ? Sam mi reci što to radiš. Ne radi to, čovjek. Neće, neka, pusti je. Šta neće, evo? Neka, alo, ba. Pusti je. Mi daj normalno to da radiš. Ti normalno. Kaži mu da me neko nazimiš. Nemoj mi prilazi ti. Alo, nemoj da mi stajat tu da se odete. Mi daj. Kaži mu da me neko nazimiš. Nemoj, nema, neće. Šta neće, kaži udara. Čekaj, bre. Kaži ću, ja bolj. Pusti stajat to da radiš. Sada sam ti rekao šta je tamo. Tuča! I dobit ćeš posle pobjede. Tuku se! Što radiš to? A sam mi reci što radiš. Nemoj to radi, čovjek! Udara ga mi. Čuješ? Sam mi reci što to radiš. Ne radi to, čovjek! Neće, neka, pusti je. Šta neće, evo? Neka, alo, ba. Pusti je. Mi daj normalno to da radiš. Ti normalno. Kaži mu da me neko nazimiš. Nemoj mi prilazi ti. Alo, nemoj da mi stajat tu da se odete. Mi daj. Kaži mu da me neko nazimiš. Nemoj, neće. Šta neće, kaži udara. Čekaj,